Ženski fudbalski klub Prave dame iz Starih Banovaca ostvarile su vrlo značajan uspeh postavši šampionke Srbije u mini maxi ligi. Tim povodom devojčice su na čelu sa trenerom svečano primljene kod predsednika opštine Stara Pazova Đorđa Radinovića. Predrasuda postoji da je fudbal muški sport, ali kapiten kluba Anđela Kovač poručila je svim vršnjakinjama koje se premišljaju da neće pogrešiti ukoliko se odluče za ovaj sport. Rekla bih da je fudbal jedan jako divan sport i da ne treba da se protivi fudbalu i to nije muški sport, nego fudbal je i ženski i muški sport. Trener ženskog fudbalskog kluba Prave dame Slobodan Grabovica ističe da je rezultat dvogodišnjeg rada i to što su dve devojčice iz kluba deo reprezentacije Srbije, a plan za budućnost je oformljenje seniorske ekipe. Mi smo veoma ponosni posle dve godine rada, ovo je da kažem jedan rezultat našeg dvogodišnjeg rada. Devojčice 2009-10. Godište su prvakinje Srbije, što je veoma veliki uspeh kako za naš klub, tako i za naše mesto i opštinu. I pokušavamo da okupimo što veći broj devojčica. Predsednik Đorđe Radinović i sam nekadašnji fudbaler ističe da su ove devojčice dokaz da predrasude ne postoje. Ovom prilikom trener je uručio predsedniku uravnjen dres kluba u znak saradnje i međusobne podrške. Fudbal je bio gotovo kao zabranjen za devojčice, ali zaista to nije tako. Evo, ove devojčice dokazuju i da će one s vremenom stasati i u seniorke i nadam se da ćemo imati, kako smo danas razgovarali, i seniorski klub koji će se takmičiti u ovim visokim rangovima i zaista opština će to podržati i mislim, ja lično sam zaista ponosan i srećan. Sve vi koje se osjećate kao prave dame, kako glasi i sam naziv kluba, ne stidite se da se usudite i stanete pred fudbalsku loptu, jer sport je za sve.